pisma koje je meni posvijećena, pa ćemo vidjeti šta je on to imao meni da kaže. Lajkujte like stream, ljudi, lajkujte like stream! Ovo... Da li sam otvirao kod Gametastika? A, nemoguće. Nije, ni blizu. Možda auto, možda sam autom prolazio. Blizu ko ja, mnogo sam ja ljepša i uvek furam taj no make-up look kao što vidite sada. Malo su mi brkovi izrasli, ali volim ja to malo prirodno. Boki uvek voleo da ga golicam, da ga ljubim. I voleo da me češka ovako po bradi kao da sam obi, kad se sjetim. A ne, pa da, bio sam blizu, brate, iš sam nešto da jedem. Baš mi nedostaje. Ispao sam glup šark, jel sam se, sad sam tek procesovao da je to tamo. Kako mi je dobar Boki ovim kadrovima, uf, baš bi skakala po njemu. Skakala po njemu. A koliko je rekao da mu je spot 30.000 evra, eura, možda ni ne mora iPhone. Ali istrano, ja kada slušam Anju, ja ne čujem toliko taj njen naglasak, brate. Znaš, on ga je sad malo ovdje preuveličao, ali ja kod nje kada ona priča, ne čujem baš toliko taj ono... HC bosanski naglasak. Možda se pomirimo svakako. A bar ova ima manje s**će od mene, ako ništa drugo. Ha da, mokro voda, on i ja, uvijek se to slagalo, uvijek tako išlo. Prelepa pjesma, bila je prva u trendingu, svaka mu čast, možda možemo da popričamo, posle vidim ja dosta pregleda, ali o tom potom, hvala što ste gledali video i ćao!